Izvedbom čuvene opere Carmen Žorža Bizea na sceni Jovan Đorđević, Srpsko narodno pozorište obeležit će Svetski dan Roma 8. aprila. Prvo izvođenje ove sezone zakazano je za subotu, a sa solistkinjom opere Natašom Tasić-Knežević razgovara naša Nada Zelić-Uzunović. Nado, ima li karata za operu Carmen? Marina, karata za obe izvedbe ima i, kako ste spomenuli, Srpsko narodno pozorište prepoznalo je značaj Svetskog dana Roma i obeležit će ga u ponedeljak upravo operom Carmen. Uloga Mikaele poverena je solistkinji opere Srpskog narodnog pozorišta Nataši Tasić-Knežević, koja je ujedno istaknuta aktivistkinja za romska prava. Ona je upravo pored mene, kako ste i najavili. Hvala vam što govorite iz razlinice. Evo, izvukli smo vas sa generalne probe. Da li je sve spremno za subotu? Pa onda i za ponedeljak. Sve je spremno. Mi očekujemo Novosađane i ljude iz Beograda i iz Vojvodine, zato što imamo sada brzi voz Soko, za pola sata mi smo tu i tamo. Dobrodošli u Srpsko narodno pozorište, dobrodošli na operu Carmena, predstavu koja slavi ljubav, slobodu i ženu koja je odlučila, to je dve žene, znači i Mikaelu i Carmen, koje su odlučile da same kroje svoju sudbinu. Evo, pošto idemo u susretnom danu, danu kada je vreme da se posvetimo svih problema sa kojima se Romi suočavaju, vi ste neko ko ste aktivista, neko ko ste u kulturi, kakav je status Roma kada je u pitanju kultura? Znate kako, kada je u pitanju kultura, status Roma se mnogo, mnogo promenio. U vreme kada sam ja studirala ili kada sam htela da upišem solo pevanje, nas uopšte nije bilo i bilo je nezamislivo da neko ko je romske nacionalnosti uopšte peva operu, a kamoli da peva uloge koje su zahtevale isključivo beli, plave sopraniskinje. E, sada to se malo promenilo i mi imamo, koliko znamo od mojih koleginica koje predaju u muzičkim školama, imamo učenice i učenike koji su romske nacionalnosti. Ja se zaista nadam da ćemo jednog dana deliti scenu zajedno. Drago nam je da to čujemo, a generalno šta je to što bi trebalo da se uradi kako bi se popravio položaj Roma? Evo, imamo najavljivan zakon. Vi nam pojasnite više o tom zakonu i zašto je on bitan? Znate kako, zakon, to je izmena krivičnog zakona vezana za porodično nasilje, zato što je svaki maloletnički i prinudni brak nasilje nad detetom. I mi želimo to da promenimo. Ja se nadam da će se taj zakon uskoro naći na redu Skupštine, Narodne skupštine Republike Srbije, da će biti izglasan, zato što svaka devojčica koja se uda i svaka devojčica koja rodi sa 13-14 godina, ona ima prekinuto detinjstvo, ima ne samo prekinuto detinjstvo, nego ona nema nikakve šanse za život. Znači, živeće čitav svoj život u siromaštvu, zaboravljena i stigmatizovana. I zato ja zaista želim da pozovem sve ljude da dođu 8. aprila na predstavu Carmen, kako bismo svi zajedno pokazali da zajedno možemo da promenimo ovaj svijet naš na bolje. Ne samo kroz umetnost, već kroz sve sfere društva, kroz sve društvene tokove. Jer ako spasimo jedno dete, to jedno dete će stvoriti porodicu i imaće, kako da vam kažem, bolji život za svu svoju decu i decu svoje dece. Znači, jedno dete, to vam je kao gradacija, znači, gradi bolji život. Dođite zaista na operu Carmen 8. aprila, jer Rom znači čovek, da budemo svi bolji ljudi. Imaće priliku da kroz Carmen i vide šta je to ljubav. Dakle, negde tema je ljubav, ali svakako je ova opera više slojna. Možemo da kažemo da to priča o slobodi. Šta je za Rome sloboda? Šta znači u pravom smislu sloboda za vas? Sloboda je imperativ. Sloboda je da voliš i da budeš voljen, bez da ikoga povređaš. Sloboda je imperativ za svako živo biće. Ja mislim da je najlepše sa ovom porukom da završim uključenje. Hvala vam što ste govorili za razglednici. Evo, pozivamo još jednom sve naše gledaoce da budu i u subotu i u ponedeljak u Srpskom narodnom pozorištu i da pogledaju i poslušaju, naravno, operu Carmen. Toliko.